Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Lokal Info na programu Radio Televizije Gračanica, a u okviru koje govorimo o aktuelnim dešavanjima, pre svega u našoj pokrajini. U Leposaviću je danas u ranim jutarnjim časovima uhapšen još jedan Srbin UV po izlasku iz svoje kuće. Kako saznaje Kosovo online, on je uhapšen jutros oko 8 sati, kada je iz naselja Tvrđan krenuo ka Leposaviću kod mesta zvanog Bunker. Meštani Leposavića okupljaju se kod zgrade opštine i vidno su uznemireni zbog vesti koje su ovog jutra pristigle. Oko Leposavića su pojačane snage KFOR-a. U petak je na administrativnom prelazu Jarinje uhapšen Dalibor Spasić, zdravstveni radnik, a dan pre toga u Leposaviću je uhapšen i Srbin koji se optužuje za navodni napad na novinare. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je hapšenje još jednog Srbina na prostoru Kosova i Metohije Uroša V. iz Leposavića, koje se dogodilo jutros, nastavak torture Aljbina Kurtija koji koristi sva sredstva da isprovocira sukob sa mirnim srpskim narodom. Uroš V. je uhapšen kada je jutros rano krenuo na posao, a uhapsili su ga pripadnici Kurtijeve kosovske policije u civilu, od kojih je jedan vozio čak vozilo sa KM tablicama. Nije reč ni o kakvom kriminalcu, već momko od 28 godina koji je mirno išao na posao, znajući da ništa nije kriv, navodi Petković u saopštenju. Kako ističe, Kurti bez ikakvih dokaza, uprkos činjenicama koje ga demantuju, svakodnevno hapsi Srbe, dok međunarodna zajednica okreće glavu na drugu stranu i pravi se da ne vidi kršenja osnovnih ljudskih prava Srba. Kurtijevo svakodnevno maltretiranje, fizičko, pravno i institucionalno nasilje nad našim narodom, ističe Petković. U subotu uvečer su policajci brutalno su pretukli maloletne KR i DR, brata i sestru, u selu Žitkovac u opštini Zvečan. Marija Radosavljević, majka dece koju su pretukli pripadnici specijalne kosovske policije, kaže da nijednoj majci ne bi poželela ono što je ona doživjela. Veri mi, ja ne znam ni što oni kažu. Meni deca nisu spavala cijelu noć. Došto oni pričaju, to meni ne interesuje. Ako je neko čovek od njih, on će da kaže tačno što je bilo. Ja kad sam posle toga pričala sa decom, meni su deca rekla da su oni stali, da su oni nju povukli zato što ona nije sišla. Oni, bukvalno kako su je vukli, Kristijan je krenuo da je brani. Kako je on krenuo da je brani, oni su krenuli da ga udaraju. To što će ko da kaže, to meni uopšte ne interesuje. Ja samo, evo, znam da kažem da ni jedna majka ne doživi onu bol koju sam ja juče doživjela. S obzirom na situaciju, s obzirom na sve što se dešava oko nas, ti gledaš decu, znači, zašto onda čuči? On ima 15 godina. Zašto ona da sedi bosa na livadi? On ima 17 godina, ona je devojčica. Šta su moje deca kome uradila? Nikome ništa. Ne razume. Prevoz robe iz centralne Srbije na Kosovo onemogućen je na administrativnim prelazima. Na Beloj zemlji ovih dana mnogo je manje vozila u oba smera nego što je to uobičajeno. S ovog prelaza javio se naš kolega Jovan Simić koji izveštava za radioteleviziju POS. Kao što možete i sami da vidite, gužve u saobraćaju nema. Ono što je primetno, dozvoljeno je vozilima sa srpskim registarskim tablicama da nesmetano ulaze na Kosovu, dok kamionima još uvek to nije slučaj, ali možete i sami videti da kamiona bukvalno nema ni jednog za sada. Kako su nam rekli iz kosovske policije, da juče je bilo svega par kamiona i oni su udaljili i verovatno kada dobiju informacije da će biti dozvoljen uvoz robe iz Srbije, oni će se tu i pojaviti. Za sada je tako, čeka se svega par minuta, gužve nema. Ove godine srednju školu u Siriničkoj župi završilo je 80 učenika. Odvajanje od drugova im teško pada, iza sebe ostavljaju jedan deo života i nastavljaju sa akademskim. Kiša je malo pokvarila sveukupni utisak, ali mladost je ipak učinila svoje. Iako su poslednjih godina odrastali u lošim političkim i bezbednosnim vremenima, još jedna generacija mladih završila je srednju ekonomsko-trgovinsku školu Jovan Cvijić u Štrpcu i priprema se za upis na fakultete. K
Kažu da je bilo teško, ali će i srednje škole pamtiti samo lepe trenutke. Sreća sam što završavam srednju školu, mada ujedno mi je i žao jer se rastajemo svojih školskih drugova i drugarica. Ponosna sam što sam deo svog školovanja završila baš u ovoj školi i trudit ću se da u buduće postignem još bolje rezultate. Kakve su tvoje želje na dalje? Šta planiraš? Pa, sledeći moj cilj, to jest u daljem školovanju, jeste upisivanje Prirodno-matematičkog fakulteta i nadam se da ću i tu moju želju ostvariti. Naše školovanje je prošlo jako zanimljivo, naučili smo dosta toga i, kako tako kažem, bilo je lepo društvo, stalno smo se družili. Očekivanja za dalje su verovatno ću upisati neki fakultet, verovatno u Mitrovici, da nastavim sa školovanjem. I samo naše školovanje je bilo fantastično. Da. Nadležni srednje škole i profesori poželeli su maturantima da završe fakultete i postanu dobri ljudi. Srećni što kreću u nove pobede, a tužni što iza sebe ostavljaju najbezbedniji deo života. Još jedna generacija srednjoškolaca je završila srednju školu. Pre svega želim da budu dobri ljudi, želim im puno zdravlja, sreće, uspeha, da im srednja škola ne bude zadnja stepenica u njihovom životu. Ove godine je završilo 79 maturanata srednju školu. Poželeću im sve ono što bih poželela svojoj deci, jer oni jesu moja deca, da budu zdravi, srećni, da upišu željene škole, da završe željene škole, da osnuju zdrave, srećne porodice, da jednostavno budu svoji i ostvareni. U prvi razred srednje ekonomsko-trgovinske škole Jovan Cvijić u Štrpcu ove godine biće upisano 100 učenika iz Sirinićke župe, Orahovca i Velike Hoče. A u opštini Gračanica prethodnih dana u više domaćinstava u pojedinim selima poplavljena su dvorišta i pomoćni objekti zbog obilnih padavina, preliva i brana na Gračaničkom jezeru. Zbog obilnih padavina prethodnih dana i nedelja akumulacijalno jezero na Gračanki dostiglo je maksimum i voda je počela da preliva preko brane. To je uzrokovalo porast nivoa vode u donjem toku reke sa na pojedinim mestima i kritičnim stanjem. Pre 15 minuta. Za pola metara je bio niži nivo. Sad je već, evo, otišao si na jedno 20 santina za 15 minuta, sigurno. Nadležne opštinske službe prate situaciju kako na rečnom toku, tako i u svim selima u kojima se prijavljuje opasnost od poplava. U prvom danu, u nizu, bez kiše, stanje je uglavnom stabilno i pod kontrolom. U proteklom periodu došlo je do, da kažem, nevremena i većih količina padavina koje su uzrokovale probleme na nekoliko lokacija, tačnije u Čaglavici, u Potoku kod Nic naselja, poplavljeno je nekoliko dvorišta, u Dobrotinu, isto taj deo gde stalno imamo problema, tamo su već pumpe, u Gljaru, preko puta Berge naselja, gde su dvorišta niže od kišnog kanala koji može da odvuče vodu do reke, tu pravi problem kišna voda od peklje sa autoputa. Imamo situaciju u, da kažem, nekim naseljima gde ljudi sami svojim nepoštovanjem propisa da ne zatvaraju kišne kanale ili ne bace smeće tamo gde treba, dovedu do toga da dođe do začepljenja i poplavljaju svoje dvorišta. Opština Gračanica je preduzela sve mere, očistili smo rečno korito od samog restorana Mehane, znači od ovog mosta do Jalovine, gde je pretilo opasnost da može da se izlije reka u slučaju prelivanja. Takođe u Lapnjem selu smo očistili kod Tropikane, gde je bio problem kod lovačkog doma. Međutim, imamo problem u donjem delu gde meštani nisu dozvolili da bager uđe u njihovu privatnu parcelu i očisti rečno korito. Tu je bager, čekamo, pratimo situaciju. Svi putevi su prohodni, izuzev podvožnjaka koji povezuje Laplje selo i Preoce. Na ovom mestu se zbog nivoa često izliva reka i plavi taj deo puta, zbog čega je preporučeno učesnicima u saobraćaju da koriste obilaznicu. Opasnost je i na magistralnom putu Priština-Gnjilane kod Kišnice, gde je proradilo klizište i gde se vozi samo jednom saobraćajnom trakom. Posle niza kišovitih i oblačnih dana, danas će biti pretežno sunčano i toplije vreme. Jak vetar očekuje se na istoku zemlje. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 27 do 30 stepeni. Narednih 5 dana na Balkanu se očekuju prave letnje temperature.
Gledali ste Lokal Info na programu Radio Gračanice, odnosno Radio Televizije Gračanice. Ja vam želim prijetan dan.